čestitam pre svega na jednoj dobroj utakmici, čestitam na pobedi bez obzira trening utakmice, ali pobeda na trening utakmicama prave atmosferu. Interesuje me, mi smo videli da Aleksinac već ima dobar roster, ali me interesuje naravno da kažete koju reč i o sportskim prijateljima iz Pirota. Pa gledajte, iskreno došli smo ovde da odigramo utakmicu sa svim igračima. Znači ja sam odigrao utakmicu sa 13 igrača. Tako je. I nama je falio još jedan igrač, naš prvi play, Ćirković, koji koga smo oslobodili danas. I hteli smo da čisto pružimo šansu svim igračima da igra. I ja sam zadovoljan, sad prvo pričamo o mojoj ekipi, zadovoljan sam pristupom, zadovoljan sam tim kako smo odigrali. Pogotovo drugo poluvremeno, mi smo napravili da u jednom trenutku je ekipa Pirota imala veoma mali broj poena. Da, niste snašli u vašoj odbrani. Nisam, da, to je mi nešto nismo hteli mnogo ni da pokažemo iskreno, jer prijateljske utakmice su jedno, sve počinje od sledećeg kola. Pirotu želim sve najbolje. Mislim da su, oni su počeli na vreme, međutim stizali su igrači, kasnilo se i tu... Samo su počeli na vreme, sve ostalo. Da, kasnili su igrači i to je, pričao sam sa kolegom Markom, moraju da obarate posebnu pažnju, oni su novajlije, kao mi prošle godine što smo bili. Znači, čeka ih je nešto novo, verujte. Mnogo je drugačije, mnogo jače, mnogo fizički aktivnije, tako da moraju da se spreme žestoko. Moraju da i da se izgubi utakmice i da se pobedi, ideš dalje, ima 30 kola, verujte, ova liga će ove godine, iako ne igra poraz, biti mnogo jača, mnogo igrača nije otišlo nigde zbog korone, zbog svih, svi su pojačali rostere, bit će mnogo teško, ja im, mojim prijateljima želim sve najbolje, da opstanu u ligi i da sledeće godine Aleksinac i Pirot ponovo predstavljaju naš kraj. Čestitam vam, sve najbolje vam želim. Takođe, hvala, prijatno. Sve najbolje.